U prvim danima konsultacija evroparlamentaraca sa poslaničkim grupama. Na osmu godišnicu briselskog sporazuma, dok region premerava sobstvene granice. Da li je ovde problem spajanje Republike Srpske i Srbije? A nije problem Velika Albanija. Naš stav o tome je potpuno jasan. Mi se zalažemo za Dejtonski sporazum. Znači za očuvanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, naravno. Beograd se sprema za novu rundu pregovora sa Prištinom. Ovo je sramota. Kakav autoritet ima Evropska unija ako svaki razbojnik može koji dođe na vlast na Kosovu, može da kaže mene tu uopšte ne interesuje. O odnosu prema Miloševiću, ali i Vučiću. O kritikama na rad parlamenta u kojem nema opozicije. Recite Al Jazeera, Ivica Dačić. Danas 21:30.